Druže, ja se malo prebudim, ona priča o nama. Ajde, čućemo te. Ironijasno. Nas dve sedimo, ima to klip sigurno odavde, i pričamo o zmiji koja je bila u WC-u i koju je Lakić vitlao metlom, i čovek prilazi i sipa vodu i kaže, jebote, dokle će ova žena priča o nama? Ne, ne znam da zmiju zovete krezava. Ko je nazvao krezava? Ti, ja te čuo svojim ušima, budo. Ti čuo svojim ušima. Ima li ja života Damjana kad gleda? Ona je Zorici Marković, nije dovde. Ona dovde nije Zorici Marković. E, a vidi, Ivana. Sam misli dve babe koje sede ovako u kućoni sa navrnim. Ko je još bio? Ali, drago mi je što vidim Milenu Kačavendu nakon raskida sa Aneli kod Janjuša. Ne prestaje da bude uz Janjuša o tome. Ajde da čujemo Anitu i da čujemo ostale. Anita, o tebi se radi u videoklipu. Dobro večer. Dobro večer. Bože me sačuje. Pa imali smo priliku da vidimo šta je tračarenje. Kad ja budem sedjela sa mojim društvom i kad budem pričala, govarila, onda možete kaži što sam tračara. Meni ovdje ne izlaze klipovi kako ogovaram, kako pretim, kako pričam sve i svašta, kako vređam. Tako da ja ne smatram sebe tračarom. A mada pričala sam sa Đedovićem, ako uđem u sljedeću sezonu, bit ću najveći spletkara i tračara. Tako da kad budem ušla u osmicu, možete da pričate da će biti tako, ali sada ne smatram sebe tračarom. Kaže, klinka od 20 godina pomutila ljudima mozak. A, da. Pa bila sam i kurva od 20 godina, ništa novo, verovatno ću biti svašta nešto od 20 godina. Što se tiče Munje, Munje meni jedno slovo nije rekao, rekao mi je samo da je Marinković htio da stavi nju i Anđela ili nju i Maturo za izolaciju. Znači, ništa drugo, ja sa Munjom ne pričam. To što sam ja spustila loptu sa Munjom, što nisam spustila, ne znači da sam ja promenila mišljenje o njemu, nego on tako dođe, ne mogu da se svađam više sa ljudima, nego ćutim, ajde, ćuti i pričaj, još malo je kraj. U Munji imam isto mišljenje, znači ne... Ma Munje... Da, ali ja sa Munjom nemam komunikaciju neku preteranu, Munja mi ne prenosi stvari, to je to. To što oni imaju neke filme po svojim glavama, to me ne interesuje. Anđela, ja sam sigurna da ti imaš više komentara i da ćeš imati više reakcija na ovaj videoklip. Dobro večer, Ivana. Šta da kažem, žena za koju sam ja rekao još odavno, jako slična jednoj nekadašnjoj učesnici, to sam govorio još na početku kad sam slušao, pazio šta radi, priča jedno u pušioni, drugo priča iza ćoška, treće na klipu, četvrto za stolom, a peto ode na intervju. Tako da neću uopće, odavno sam ja to rekao za Milenu Kačavendu, samo što nisam želio uopće dajem na značaju nekoj osobi koja nije trenutno u realitiju, da je ona takva. Tako da to je Milena, ona je najveća tračara ovdje. Milena Kačavenda ne samo da je tračara u smislu da prenosi tračeve i da su to neke stvari koje su istinite, nego ona neke polu što čuje, načuje, kaže, doda, pridoda. Ona kao da se igra gluvih telefona. Njeno celo učešće se ovdje svodi na gluve telefone. Dešava se milion... Dešava se, desilo se nekoliko puta, konkretno što se tiče mena i što se tiče drugih, jer od trenutka od kad sam video kako, kad je rekla da sam žvalavi tamo u pušioni, od tad sam počeo ozbiljno da je posmatram. Desilo se milion puta da ustaje, za stolom krene nešto da obaci kao da kaže, misli da će to nešto bude, onda je poklopi neko drugi, onda samo sedne i učuti, zato što ima poloinformacije, dezinformacije i zato što voli da spletkari. Najveća tračar, najveća spletkara u cijeloj kući ona, a sam dokaz je taj da svaki put ona ovdje na klipu priča o Aniti, nismo vidjeli ni jedan mogući klip da bilo kog ovdje tračari ogovore ili bilo šta, a i Anita je jedna od najdirektnijih osoba ovdje, tako da to nije tračarenje. Tračarenje je kada ti izlaziš ovako svake nedelje i pričaš o svim mogućim učesnicima, samo što je pitanje da li ćeš da budeš iskrena, direktna, kao što sam ja njoj rekao, ili ćeš da lažeš, petljaš, muljaš, a onda to pokazuje kakav si ti folirant, kakav si ti dupljak i kakav si ti tračara i spletkara u ovoj kući. Hvala. Izvoli, Milena, da čujemo i tebe. Ovo je meni fascinantno što ovi blebeću ovdje. Evo, prvo da se vratim na ovog Marinkovića koji sad dobacuje, nego zašto sam provalila? On i ova njegova gospođa su uvatili neku foru, pa sad stalno su neka dobacivanja i stalno nešto kao Neška Čavenda. Ne mogu se setiti, ali sad kažem Žani, tamo smo sedele, ovdje je neko sedeo na početku i pričali o zmiji, o spoljnjem WC-u, jer sam ja u izolaciji i morat ću da idem napolje. Rek sam ne idem mrtva, ni ću se tuširam, ni da perem zube, ni ti idem tamo. Gde je čovek, niko slovima i rečima nije spomenuo krezava, nego smo pričali o zmiji, o Lakiću, o metli i o spoljnom WC-u. To su poluinformacije, to su što oni u prolazu nešto čuju. Drugo, kada kažu da sam ja tračara, ja stvarno ne znam kad sam ja ustala. Jedan jedini klip koji je mene
pretekao i gde sam objasnila da sam se istutnjila u vešeraju, da ne bi u datom trenutku rekla mi on je mnogo više i mnogo grđe nego što bi stvarno, što mislim i što sam želala, to je to. Nikada, kad ja ovde ustajem i kažem nisam rekla, sve što sam rekla mislim, meni je sad žao što je Munja otišao pa baš danas, da mogu da objasnim. To što sam rekla, to stvarno mislim. To, kad kažem tračara, da, svi oni menjaju stavove, svi oni, pojedini, pardon, ne svi, menjaju stavove, priklanjaju se, idu, šunjaju, ovog sam posmatrala tačno šta radi, kad se okrenuo protiv mene i zbog čega. On je ovde digao frku, pazi ženo, ja ispala kriva, kad je Janjuš s ovim muškarcima tamo napravio zajebanciju, ja ničim izazvana šminkala se ušao Munja s nekom pričom, ispala kriva ja, a nije ispao Munja koji cinkari. Ja izvinjam što se ovde, kakva to veze ima, da li će neko promeni stav mišljenja, da li će neko bude dobar s nama, da li znaš šta znači pojam tračariti? Kakva to veze ima sa Nitom? Pojam tračariti je, kada ja sedim sa tobom to i ti mi nešto pričaš, ja odem prenesem peri, onda pera doda dve, ja izmenim sve pa odem kažem Janjušu. To je tračarenje. Pa bravo pričaš, ja bravo to ne pričaš radim. U svom ja licu, to ti radi. Ja ovde govorim isključivo šta mislim. Pa evo, ti pričaš da Anita trača. Fore, ali, to što ti pričaš, ustane ovde, kaže, bar, neko ustane pokopi iz sebe. Bar je što kaže Anita, pre tri nedelje rekla da je kurva od 20 godina, sad je džaptara od 20 godina. Spušta loptu sa vama. Sad je džaptara od 20 godina, bila je kurva. Gledamo ga komentarisati slo. Pa je to tračarenje? To nije tračarenje ako neko sama provodi vreme ili promeni mišljenje ili ako... Anđela, zanima zašto Anita tračara? Da. Kako to vezi ima s Ivanom to? Kako to vezi sa ljudima? Što? Onda ti dođeš pa ljudima pričaš neke stvari, ja ne a ne da kaže da Anita tračara. Vi ste najjači, slušaj izjavu, ovako kaže. Kačavenda kaže snima klipove. Ja ne znam, moji klipovi se puštaju, ja pričam. Prema tome, to što se njima klipovi ne puštaju, hoće reći da idu svi po dvorištu i ćute, ili žive u ovoj kući i ćute, da sam ja jedina od 15 ljudi koja govori, komentariše i priča. Samo bih zamola mamu, izvini Ivana, da istog momenta pošalje tatu da u roku od 2 sata budu ovde u Šimanovcima. Ja više ne želim da učestvujem u ovom projektu, sa obzirom da 7 nedelja pred kraj realitija se upisani vraćaju. Danas sam dobila informaciju, ja više ne želim da budem, da bih se sjebao moj plasman, da bih se sjebala ja u realitiju. Miljana, mislim da sada opet reaguješ, ne znam šta si čula. Znam ja o čemu pričam, sa kim sam razgovarala, tako da izvolite Zole, ja odlazim. Ja ne znam na šta misliš, okej. Znam produkciju. Dobro, izvoli Milena da nastaviš. E, da, i što se toga tiče, da, tračarenje. Munja je ovde sedeo, sve vreme gledao, a tačnije slušao šta Matora priča. Pušto, žao mi je što nije tu, evo, ovo je sad igra slučaja. Dobro, da ne mogu da kažem par detalja i par stvari, on sad možda ti priča šta istinu, hoće. Ti priča istinu, a mi u možda sada da si ispolja. A ja sam rekla, da, to što sam rekla, klinka od 20 godina vam oprala mozak. To je živa istina. Ako sad lupam, on od 35 godina koji ovde jedno pričao, družio se i tako dalje, pokazao, neću sad da kažem neke stvari, ako on hoće nek vergla napolju, definitivno ima klipova što čovjek radi. Sve što sam rekla, sve sam mislila, za Marinkovića što sam ovde rekla, sve to mislim, Miću su ovde vređali, pljuvali, on stoji malo, malo, pa stoji igra istine, Mića sedi, on sedi ovde pored, sve, pa šta mi jebote nje... I normalno da se neka ne izvredio. Ja sam ja tračara. Tvoja žena je za njegovu čerku govorila Jalova. Šta bre ne idete? Ćuti bre. Ne pijemo kafe, ne razgovaramo. Nisam promenio mi. Normalno. I treba da neka spusti loptu. A ti evo lepo ti je rekao. Ženo, malo pre kažem Bojani. Ja ne mogu da verujem da žena od 48 godina, izvini što to govorim, 48 godina je meni kod debil. Ja ne znam ko je debil od 48 godina. Ženo, ja tebe za 6 godina. Drepčino odvratno. Ma jedi govna, pa puši mi kurac bre. Drepčino odvratno. Ne pričamo. Ja nisam kao ti kad si rekao da nikad ne možemo pričati o ovom kad je žani prozivo dete i kad je rekao da će da te šamara. Ja se sa njim ne družim i ne plej, za razliku od tebe. Tebi je rekao da će da te šamara. Ne, on misli u prolazu za bilo šta ovo se treba. Zato sediš uvek okrenuta. Ne, ne priče. Da možeš da gledaš po načinima ko prolazi. A, evo ga ovaj. Evo je ova. Aha, vidi ovu malu. Košeka. Ovo je debilčina. Ovaj ti si ženo najveća tračara. Upravo je bio mesor. Tada sam bio u šoku kad je to rekao.
tačno fanatik realitija gledala ponašanje Zorice. Samo je Zorica Marković mag toga. Mag toga. Žena prostudirala kako se to radi. Boli ovo. Još mi fali. Još fali Ivana. Da kao Zorica Marković prošle godine klekne ovdje na kolena i plače za Danom Čučić. Imaš da kažeš. Aki moja. Samo ne znam koga ćeš dovoditi. A da, Matora je sad u toj situaciji. Koja Aki moja? A Matora odmah da kažeš da sam već nekako. Ova budaletina što lupeta. Sve spinuje. Samo što njima sad ovo oboma. Ma ja sam s Matorom dobra, to je nevezano za bilo šta. Ja se u odnose nikoli. Ova pičkurina, ova pičkurina, nema o čemu da priča, nakačuje se na mene, ti si puši kurac, tvoja žena je govorila da Mićina ćerka je jalova, a skačete za svoju bulju. Ti, šta ogovara? Šta sam rekla da nisam rekla? Sve sam rekla. S kim se ja biđem? S kim se ja bijem? Ja sam tebe da komentari. Ovdje, nema klipova. Pa šta ti misliš da će ti puštaju, to sam ti prošli put rekao, da će cijelo će crtati i petra da puštaju. Kaži, Matara, nema, spomenula ga, da ja razumem da je ustao. Da on skače. Šta sam rekla? Koje te je malo, Matara, da je odmah dobacio. A znam da te spomenula. Da je spomenula. Ja pričam s Milenom, pošto sam pričala i sa Ivanom o tim situacijama. Srao si po njima, sad si kao dobar. Srao si po meći, sad si kao dobar. Ali ti čudno kako kaže da trenutno sereš ti sa cerem po tebi. Pa nemaš priču pa se kačeš, druže, tu gde ne možeš, tu si možda, jer imaš pičko, nemaš kurac, jebi ga, ne produžavam opstanke, ova tvoja skočila na mene kad su je digli. Ne treba mi priča, nego, a što meni treba priča, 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 pa ti si ušao pa Lakića zoveš Lakara. Samo da završim pa ćemo da se čujemo. Lakara, nek lepo na miru. Ti si najveća slina, bre. Ti si najveća slina, bre. Preko njega vođenja u restorana večere, preko čekanja na rampi, sedi mafijačice i uživaj. E, puštiš mi kurac i ti si mafijašica, a to što prizivate ljude, kad ti pomenem, upoznaći ljude, ja ne znam šta ste voleli žele. Ma druže, ti ćeš da mi ovdje. Marinkoviću, vidi budaletino jedna. Ti misliš da sam ja ovdje došla, da mi takar jedan puši kurac, komentariše život. Budaletino jedna. Ja odavde provalim šta se dešava napolju. Ti provališ odavde. Pa naravno. Vidi, kad počneš da vidiš svoju decu. Kad hoće, da pičkurino. Onda možeš da pričaš o bilo čemu. Govorila u svoje ime kada si se čudila kako meni pominju decu. Ja sam navikao da mi pominju. Ne, ja sam govorila da ja nikada nikome ne pominjem decu i da je žana što ti je rekao lažni tata uvreda. Kako može da pominje svaki dan decu? A ko zna šta ja radim svoje deci? To su njene reči. E, ne pušaj kurac, bre. Ne, ja sam uvek govorila. Alo, alo. Da se ti, ba daj, neću pričam ovaj nije tema klipa. Puši mi kurac, bre. Pičko jedna. Pičko jedna poliranka. Pidoška poliranska, bre, mrš, bre. Dobro, hajde da čujemo Maturu, Matura. Nemaš temu, bre. Molim da ljudi tišina. Nasušaš mi se, kurca, Maturi. Ti meni govor, debilu, mlađe si od mene 3,5 godine, bre. Ma sisaj mi kurac. Ma sisaj mi kurac. I tvoja žena se loži na Miću kad je komentarisala polni organ Miću. Jebi ga, govorili ste da Mićina čerka jalova, a sad ti pušiš kurac ceo dan. Sjedimo u krilu, u pabulje. Ali ti si ispred rekava jedva dočekala izolaciju. Zato si i tamo da te vidim kako se ponašaš sa Jakom. Što se primio ko saučešće, nisi na klipu. Druže, jedino stavo Janjušu nisi promenila od prvog dana. Što tebe boli kurac, bre, da. Ja sam reality, ja sam tvoj fan. Tvoj fan, i jecim fan. Zvini, imam pravo da primetim. Vaš fan. Imam pravo da primetim. Vaš fan, toliko si kreativ, ti govoriš, kaže... I jedno si dočekala da raskinu ponovo. Jel? E, i dobro ti je rekla Miljana Kulić kada kaže tvoja ova budaletina, kaže, oprostila si Miljani. Ne, smela sam se, jer Miljana u pravu kad je ovdje išla i govorila, Astro Centar, pozovite broj. Da, jer vi govorite ko će šta da radi kada izađe kroz rampu. A ti ćeš druga, ma duvaj karo bre, sisice jedna bre. Okej, ljudi, slušamo Maturu sada, Ivane, Milena, tišina, Matura, izvoli. Ja isto što komentarišem, za razliku od njih koji imaju sukob, ja nemam problem da iskomentarišem i da kažem ono što jeste. Iz ovog isključujem Jelenu jer to ne primećujem kod nje. Dakle, priča je ovako. Ja
ako vi nazivate ovo tračarenjem, u redu. Ja pričam sa svojim drugarima. Ovo je bilo posle debate vezano ono kad je bilo mene, Aneli, ja sam trenirala. Pričam ko što sam pričala s Marinkovićem. Tako sam i sa Marinkovićem znala da odem, da pričamo, da komentarišemo situacije kad je bilo vezano za Anđela i sve. Ništa drugo ne radim, osim što sada nije tu prisutan Marinković, nego što pričam sa Milenom, jer s njom najviše vremena provodim. Nekad sam to radila s Markom, on je sad neutralno u toj priči. To je što se tiče toga. Što se tiče... Ne. Što se tiče ovoga, biću iskreno objektivna, ono što sam ja primetila i što komentarišem, što ste imali da vidite vi dok sam bila u odabranima, nisam ovde. Ja primećujem da Ivan Marinković je inicijator spuštanja lopte. Ima pravo kako hoće, možda je osetio, nema, osetio tako da treba i to. Anđelo je na budžetu rekao, vrlo lepo, nemoj da misliš, ja sam odmah kroz glavu pomislila da li ja, da li Milena, da li neko, ne želim da bude ovako, da upravo ko što se dešavaju sad ove situacije, da ispadne kako se neko odružuje, ograđujem se, moji konflikti su moji, tvoji su tvoji. Isto tako na odabranima je rekao da je primetio da Ivan spušta loptu, ali da on nema, ne menja mišljenje o njemu. Onda dođe papir za tužbe da je Miljana ukrala i ostale stvari. Što Miću zna 15 godina, njihova stvar, da li će da prelazi, znam li šta Miće i komentariše i to. Mene to ne zanima. Znači, ja nisam imala tolike psovke, išla iz krajnosti u krajnost, imam, ja i on imamo relaciju, ja sa tobom. Znači, kakvi su oni imali? Ali, da se dešava to, da, evo reću ti iskreno, kad je bila ta priča, znam zbog čega ovo Milena priča, Stefani je nama rekla i Vanja dok je bila tu i cela priča i Terza, da je Munja krao meni pare. Da, ja sad ću ti reći zbog čega ona to priča. Da je prilazio... Terza rekao da si ti to rekao. Ne, nije tačno. To si ti rekla, meni ne, rekla meni Vanja. Ne, meni je Terza rekao da si ti u sobi rekla da si ti videla kako je tebi Munja ukrao 1000 dinara. Ne, ja, to nije istina. Rekao mi Terza, rekla mi Vanja da si ti rekla. Rekao mi je Terza da ide da prilazi. Da si ti odela Munju u svađu. To je meni rekla Vanja da si ti pričala u pola sedam ujutru njoj. Evo ja ti kažem. Ja ti kažem samo da znaš. Meni je Terza ovde za stolom rekao, može da se nađe snimak. Dobro, da si ti rekla u sobi da si videla. Terza, sad ja rekla da si ti rekao to, Terza. I da jedva čekaš da ga nalaziš. Nije rekao, nije rekao. On kaže da nije, Stefani. Rekla meni Terza, ja znam te, znam te zbog toga. Ne, ja sam kod Marjena djelo kad se potegla ta priča. Matora je meni rekla, znam sve, Stefani mi je rekla. Tako je, zato što je, pričala si Vanji, ja samo kažem šta sam došla do mene. Matora, slušaj me ovako, meni je Terza ovde za stolom rekla, ovde je bila Vanja. Treba da dobićem temu Munja, jer možemo i bez ovoga. Pojenta cele priče da Munja koji je bio tu, koja je bila situacija vezana za sve ovo što sam ja čula, ja nisam pričala, nego su meni ljudi pričali šta je dolazilo do njiha i ti si mi rekla da sumnja za te teoriju i za svašta nešto dok si ovde bila nervozna, svašta nešto, nema veze. Šta sam htjela da ti kažem, poenta priča, ja ne lažem, to je došlo do mene. Ja nisam to pričala, niti sam sumnjala, niti bilo što nego došlo. To je prvo došlo do mene. U redu, poenta cele priče, da se evidentno videlo da Munja isto radi da spušta loptu od nekog koji je imao najgore mišljenje. I da, smatram da tu uopšte nisu oni šmekeri što spuštaju lopte, nego je najpametnije, ovo kažem, i da, Anita ih vesla, ko što je veslala i prošle godine ljude. U kom smislu vesla? Jer ona dođe i kaže, mene boli kurac za sve vas, ja, Anđelo je moj jedini drugi, duvajte kurac. Pa kako to veslanje? Ona to kaže, oni što idu, što pokušavaju da im se šliknaju da ovo, da ono, e to je druga stvar. Da li si ti primetila da Ivan konkretno spušta loptu? Da, primetila sam, svi smo primetili. A znaš zašto Ivana? Zato što više nema saveznika, zato što je mislio da ću ja s njim da skačem, zato što kad su ušli ovde je pokušavao da napravi ekipu, zašto je privolio Munju, zato što je Munja pička jedna najobičnija koja je sa mnom sedela 7 meseci, koji je išao pljuvo, srao, jeo govna, za kog ja lično kao i pola kuće zna šta je pričao za Anitu i Anđelo i ostalo, sledeća scena ja ga vidim tamo. Odjednom je kao, znaš, ortak s Ivanom Marinkovićem. Ko? Munja. Ali ajde dosta u Munji, Ivan me zanima. Munja tu, neću nija, ja mi Ivan je jedna lignja najobičnija. Okej, mala mi preti da... Nema vez, pretite svi. Ajde, bridi kući, bre, malo leki. Što se tiče ovo što je rekla, bar s tobom mogu ovako da pričam. Što se tiče spuštanja lopte, evo sada čujem... Ti možeš sa svakim tako da pričaš i sa mnom, ali ne dozvoljavaš, nego skačeš jer znaš da se ja iznerviram i sednem. Evo, ti pričaš što hoćeš. A onda posle kažem, evo, cele, ja da se zerem, pišti mi kurac. Sad čujem od Matore ovo šta Anđelo priča.
Ako neko misli da moramo ovde, da je neko u prednosti, ako to kaže i najavi i objavi da je spustio loptu, a ja, na primjer, mogu sada iz ove perspektive da kažem da su oni spustili loptu sa mnom. E, sad, ako je Anđelo prednosti, ti misliš da sam ja spustio loptu. A onda je Mića s tobom spustio loptu. Da sam ja spustio loptu, zato što je Anđelo... Znači, cela kuća s tobom pužete na to, to za neprijatelje. Samo da ti pričaš, bre. Spuštanje lopte, kad već pričamo o toj reality definiciji, i oni su nemoj se ti da definišeš, ti si profesor reality fakulteta, da sereš, jebote, matori tranzistor, ne diraju nas, ne dobacuju nam. Pušiš dva mjeseca, je trajala tenzija između nas, osim pitanje kad će ti izaći klipovi. A onda, pičko, ideš i pušiš kurčeve. E sad, tako da, što se tiče spuštanja lopti, možda jeste spuštena i jeste, ali ni na čiju inicijativu, niko tu nije zbog ove babe sigurno to uradio, a da jeste poteklo od toga, počeš od njenih klipova tamo, pa evo završno s ovih klipova. Samo tebi još da kažem. Milena Kačave, da jebote, šta je ovo, Ivana? Podeli budžeta, samo ona rečenica oko neprijateljstva i to sad imamo zajedničke prijatelje i to, pa kad se ono radi bolje, da će ti evo ovo. Ja sam rekao zajedničko protivnika. Anđelo! Pa to je ona krive, mogu da završim? Ajde, izvoli, samo konkretizuj. Evo, konkretizuj. Što se tiče Kačavende... Stefani, stani, tiho se svađite, tiši samo. Izvoli. Što se tiče spuštanja lopte, podsjetit ću vas da je ona pre cimeta i pre izlaska napolje govorila o spuštanju lopti sa njima i bila dobra s njima, ćaskala sa njima, sedela pored njih, ja Jelena se krstili i govorila tada kad sam ja rekao kako ti spuštaš lopti, ona reka, taktiziram. Pa mašo, da li taktiziraš ili ne, to ja ne znam. Ja sa Anđelom i Anitom, mi se zapravo, Anita, hvala, ja nisam nikada seo sa njima, niti na klupu, niti na garnituru, nisam šetao sa njima. A nije logično ni da komunicirate normalno, vi ste najstrašnije stvari rekli. Izvini, Ivana. Ne komuniciramo uopšte, ženo. Ne komuniciramo mi. Prođem u prolaz, uđem u hotel. Jel mogu da uđem u toalet? I to je to. Pa tako i ja komuniciram. Kad sam ja to sedela, ćaskala, pila kap. Daj bre, Ivane, sisaj kurac, bre. Ona misli, ako nema klipa ovde, veruješ da si napravo sve uradila da pogleda. Šta sereš? Ja s njima, kao i sa svima, mimo stola, se ne svađam i ne vređam. Zato i nemaš po meni pravi, ja ne verujem da ćeš ti sa Milenom Kačavendom da budeš neki najbolji drug. Astrocentar, pozovite, e tu te Milena Kulić pročita. Kao što ti znaš da ću da se ja jebem sa Samirom i sa Janjušem. Ma sisaš mi kurac bre, jebaću ja tebe samo. To nisi sebi predvideo. Pičketino jedna usrana, tračaro. Pa isto radiš, to ti nije ovde drugari. Ja to komentarišem, živim ovde, komentarišem situacije, bilo posle debate, nisam komentarisala tebe, nego sam pričala o Anjelinom klipu, vezano za tu situaciju što je bilo da sam rekla to pred Janjušom i to je to, otišla da treniram i vratila se. Pričamo o svakoj situaciji. Dobro, i kad pričate, nema se pravda te. Ima, brati, s njom najviše sedi, pričam, smatrajte da li je zanje, da li ne, pričam javno, transparentno i to je. Bitno je da se to pravi za stolo.